prosti šećeri, to je nešto što nikako nije dobro za njih, znate. I sad onda uvek sad ide prvo ta priča kao ja od ne slatkiši. Pa nisu čak ni slatkiši svi podjednako loši. I nemojte sad da ispadne, doktorka promoviše slatkiše kod dijabetičara. ne radi se o tome. Radi se o tome da su, rekao sam, to je doživotno stanje. Ako vi nekome nešto zabranite doživotno, to psihološki nije dobro. Ako vi sad u momentu nekome prilikom postavljanja dijagnoze kažete, ali ti od sad i za uvek zaboravi na tortu, znate, ne zvuči lepo. Imate vojnike koji će to ispoštovati, znate. Imate one koji će donekle ispoštovati, a onda će trećeg meseca sesti najesti se slatkiša koliko god mogu. Ni to nije dobro, znate. Tako da, zdrav razum je mera svega i uvek. Znači, čak i kako bih vam rekla, dijabetičar, jedno parče crne čokolade neće ga ubiti, znate. A ono što sad ja verovatno ću da se zamerim nekim velikim kompanijama, ali to su bezalkoholna gazirana pića, ni za dijabetičare, ni za koga.